navrata ljudi, nemojte se vezivati za ljude da ne bi upadali u probleme, pa tako i ja. Dakle, imam određeni broj prijatelja sa kojima se družim, naravno obožavam ljude koji imaju reč, koji su radni, koji se bore za posao i volim kad imaju uspeh, tad sam spreman da im pomognem gratis. Dakle, uvek ako imate bilo koje radove koje bi služile narodu, društvu, ja sam spreman za saradnju, gratis, naravno, sem da mi se plate putni troškovi, ostalo ja dolazim. Da li će biti pitanje seminara bezbednosti, sportskih radinosti, bodybuilding, biološke veštine, kondicije, snaga, iskrena metodika i sistemi treninga i tako dalje, to mi je sve u glavi, oj, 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 zato sam doktor, završio davno, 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 tako da se stimiram. Znači, za saradnju sam uspravljan kao što bih pričao, a za ljude se nemojte vezati, da ne bi upadali u probleme. Ja sam pričao, a držim se, recimo, jedne stare priče, ne poslovice moje majke koja je preminula, uvek mi je pričala da sa komšijama ne valja biti blizak. Zašto? Zato što komšija zna šta radim, gdje idem, s kim sam, od čega bolujem, koliko imam para, kad nemam para, šta jedem, šta ne jedem, ko mi dolazi, ko mi odlazi, koliko plaćam račune, koliko ne plaćam. Dakle, komšija je, tako reći, špijun, isto kao sekretarica koja radi sa direktorom, pa naravno da mu na najbližnje ide, će ono hodit. E sad, većina osoba koje su na položajima odmah vataju sekretarice da ne bi mogli da ga izdeju, da pričaju dalje, da šire priču, povlaze s njima u ljubavnoj vezi i tako dalje, onda kasnije isto nastaje problem, to se proširi, osladi, ali dolazi do problema. No, pričao sam u više navrata, papire koje dobijate, da li je info, bankovne ili bilo koje vaše podatke, a da vam nisu više za upotrebu, nemojte baciti u kante za džubre, zato što ljudi idu po džubre, to svašta nađu i to dođe lako do osoba koji nisu podobni za vas, zato predlažem da to se palite ili sečete na komadiće. Dakle, trudim se zaista da vam ispričam koliko je u moje moći kada je u pitanju bezbednost, u pitanju ste vi, u pitanju su mi svi. Dakle, ako ste vi bezbedni, ako nema problema, ako nema nasilja, ako nema kriminala, onda smo i mi komšije i prijatelji i prijatelji i prijatelja, svi bezbedni. Dakle, mi moramo biti, ja prelažem, realni i znati ceniti prijatelja postepeno. Znači, zna se s kim se kava pije, kome se šta poveruje, kome se pozemljuju pare, poverenja. Imali pare i para, pa je nikad nije vraćeno, pa se sude, a parnični sud nikada bude gotov, pa čovjek više plati sud i advokate, no što je dao para i što je tuga i žalost, tu dolazi i do okršaja težeg oblika. No, hvala vam što ste pratili i ovaj link, uskoro bit će postova. Ja mislim da sam prešao 2000 postova snimljenih već odavno. Dobro mi ide, imam volju, imam želju da snimam, da se bavim, da pričam. I naravno pozivam prijatelje i prijatelje na druženje, na saradnju, na veselje. Samo tako možemo biti napredniji, uspešniji i tako smo jači. Dakle, hvala vam što ste zapratili me. Pratite kanal Vulkanin i mene Milana Nikolića. Živjeli, puno pozdrava. Od srca, srcu, od mene, za vas.